Evo, Veso. Vidi ko nam je došao. Dosta djeđa. Dosta dječica, a? Pa kako ste vi dječice, a? I slušate, a? Tamo u vrtiću, slušate li, a? Slušamo predavanje, ako ste na to mislili, kad ste nas pitali, slušate li? Šta, šta pričaš ti žire, a? Čače, nemaš ti njima da prodaješ te tvoje foresti, normalno. Ovo nisu deca kao obična deca, ovo je nešto drugo. Šta drugo, pa djeca ko djeca idu u vrtić, pa a šta, dobro, idu u školu, prvi rad, idu tako, idu prvi rad, ja? Znači šta, idu na fakultet, jel? Oni uče i idu u školu za lekare. A daj, kako je školu za lekare, što je lupetaš, majke, djeca idu u školu za lekare? Ovo su ti mali genijalci i oni idu u hiperusmereno obrazovanje. Hiperusmereno obrazovanje? A da, oni ti znaju o medicini, prijatelji moji, više nego mi naši lekari. Šta lupetaš, majke, ti znaju oni o medicini? A ne, pitaj nešto. Pitaj ih nešto. Nek pita nešto, a? Znači će ga vezno biti. Pita ih nešto. Evo da vas pita. Jeli, deco, koliko je... Pazite, pazite sad, pazite sad. Dva puta dva, a? Mislite dva na kvadrat. Ne, ne mislim dva na kvadrat, mislim dva, dva puta dva. Šta ti je češće? Mislim, normalno. Staj, pitaj, pitaj, pitaj. Pitaj ih nešto iz medicine, normalno, ajde. Iz medicine da ih pitaj. Iz medicine ih pitaj. Dobro. Kako se zove ovaj mišić ovdje? Ajde, ajde. Pectoralis major, ako mislimo na isto. Major, major. To si pogodio, priznaj da si samo onako pogodio. A kako se zove ovaj mišić na leđama, ti da mi kažeš, ajde. Tako preko dela, ne znam tačno koju mislite. Na tom mjestu ima više različitih mišića. Vidiš da ne zna, vidiš da ne zna. Nije rekla da ne zna, nego da nije sigurna na koji mišić konkretno mislite. A šta konkretno? Konkretno mislim na ovaj mišić ovdje, evo ga ovdje. To je levator skapule, on podiže lopaticu, zato se tako zove. Ha, levator, levator. Dobro, ajte vi tamo gdje ste pošli. Levator, jedan. Idemo mi tamo da ih vodimo, ovaj, idu u ambulantu da pojedu nešto pa će da obuku mantile. To su naše doktore. Šta je? Šta ti se desilo? A? Pa nismo ti valjda pokvarili raspoloženje. Ma nije to... Nego? Ma imam... Nije važno. Idemo! Izvolite, izvolite gospodo. Izvolite, doktore. Izvolite. Izvinite, molim vas Bogu. Levator skapule. Jutro se budi, prolaze ljudi, počinje novi dan i svako ima san. Zvuk sirene, napad migrene, telo se znoji i srce boli. Poznat miris belih haljina, bolest, zavist, borba, pobeda i nervoza mladih doktora. Dobro, ja...
Aha! O, doktore Zec! Inače, kako je? Pa dobro, ne, samo dobro jutro, gledam. Mislim, tražim kolege. Mislio sam da su se svi negdje sakrili iz fore, kao. E, pa nisu se svi sakrili, nisu. A gdje su? Primarius, doktor Vrabac, doktorka Muha i, ja mislim, Cvetko su danas na kursu o bezbednosti na radnom mjestu. Na taj isti kurs ćete vi ići sljedeće nedelje zajedno sa sestrom Mirom i doktorom Šaranom. Oh, znači da bi doktor Šaran trebao biti tu? I jesam, tu sam. O, doktor Šaran nam je stigao, pa je već tradicija vaše kašljenje. Stvarno sve se pretvara polako u tradiciju. Ali poslovno ja stvarno nisam... Ne, molim, samo nemojte ništa da mi pričate. Jer ne želim da čujem ništa, ni da se srušila bandera, ni da se pokvario semafor, ni da su vam crkla kola, ni da su bili tsunami i zemljotresi pa ste spašavali preživele. Ne, u stvari kažite mi, da, stvarno, šta je bilo, da čujemo malo vašu maštu. Pa stvarno nije bilo ništa od toga, jednostavno nije mi zvonio sat na vrijeme. Nije vam zvonio sat, ma da li je to moguće? Stvarno, majke. A se vi sećate kad ste došli prvi put na ovu kliniku, da vam isto tako nije zvonio sat? Ali sad... Što će reći da se vi ponavljate, dragi mladiću? Stvarno, mislim, ja šta da radim? Pa navijte sat 15 minuta ranije! E, to ne valja, to sam probao. Navijem jedan dan 15 minuta ranije, pa drugi dan 15 minuta, pa treći dan 15 minuta ranije i znate šta se dogodi? Stigao sam, okrenuo sam 24 sata i došao do tačnog vremena. Ja ovakve budalaštine ne mogu više, stvarno da slušam, to nije moja dužnost. Uostalom, ja sam još uvek na godišnjem odmoru, dragi moj. Doviđenja. Doviđenja. Prijatno. A, čekajte, nisam vam nešto vrlo važno rekao. Danas na našoj klinici su mladi učenici iz nove medicinske škole. To su vrlo inteligentna, vrlo obrazovana i bistra deca. I ja vas molim da se prema njima ponašate vrlo ljubazno, pogotovo što su njihovi roditelji izuzetno moćni ljudi. Jednostavno, obhodite se prema njima kao prema svojim kolegama. Dobro, a koliko imaju godina? Pa imaju 11 godina. 11 godina? Da. Šta bi sad, ja bi se trebao prema njima obhoditi kao prema kolegama. Pravno. I treba da im persiramo. I da persirate ako treba, jer su njihovi roditelji dekan medicinskog fakulteta, ministar financija, ministar zdravlja. Molim vas da se ponašate kako je dogovoreno. Pa šta sad, hoću im se zato obraćati sa kolega, zato što je neko ministar, mislim. A mogli bi malo i da popričate s njima, jer sam sigurna da ćete od njih mnogo naučiti, doktore Zec. Ja ću... Pa ne, ovo. A ovo ne. Pasti, mačku, pa... A u stvari vidi, ako tebi mogu govoriti kolega, onda valjda mogu i njima. Ma ne, ovo. Pa kolega, upoznajmo se sa svojim novim kolegama. Ajde, kolega. A ne, vjerova. I još ću naučiti. Pa smačko. Dobro jutro, kolege. Dobro jutro. Prijatno, kolege. Hvala. Kako je bilo u školi? Zanimljivo. Zanimljivo, a? A šta vam je zanimljivo još osim igranja ispred škole? Gumi. Pa kako da vam kažem, za igranje baš nema vremena. Trenutno me najviše zanima genska terapija. Genska terapija? Šta ti znaš o genskoj terapiji? Oh, ako sad počnemo o tome, najbolje je da si pogledate moj seminarski rad objavljen u New England Journal of Medicine. Seminarski rad? O čemu? Ma neko moje razmišljanje o cističnoj fibrozi kod genske terapije. Ajde, zanimljivo, vrlo. I znate šta, samo napred u školi i u ovaj, obrazovanju, mislim, to treba da se uči. Vi ste sigurno hirurg? Otko znate? Nije važno. Šta je, Šara, šta je smješno? Što je smješno? Pa smačko. Ćao. Šta nije u redu, gosin Peo? Ne znam, ovođe me probada već čitavu noć, boli me ovdje. Majte, gosin Pejo, proći će vas to.
Pa znate i sami koliko vas je puta nešto bolelo, pa je posle sve bilo u redu. Ni vi me više ne shvatate ozbiljno. A, nego sam peo, pa shvatam vas ozbiljno, nego samo nekako... Znam ja, navikli ste se vi na moje probleme kaj svi. Pejole žije uveđe već 2 godine, vizite nije bilo danima, ja sam postao vođa inventara, ajde, zašto mene obilaze? Ajde, zašto mene obilaze? Ali ko sam peo, ja vas obilazim, i to svaki dan, i to više puta. Ali niste vi doktor? Vi ko sam peo, hoćete da kažete da ja vama nisam dovoljno dobra? Ne, ne, neću, nisam mislio to da kažem. Ko sam peo, meni je potpuno jasno šta ste vi mislili da kažete. Nisam do... Baš vam hvala. Dobri ste mi vi, Miro, a nisam to mislio da kaže, Miro. A nisam to mislio da kaže, Miro. Bas mačku. Šta je? A? Mislim, nećeš da me pitaš šta mi je? Ma nije mi do ispitivanja, Zeku, izvini, stvarno. Imam ja svojih problema, čovjek. Ma joj, stvarno, mislim... vidiš, a mi navikli da ti nas stalno pitaš šta vas muči, pa da? Kad si ti ljudina. Pa jest. Šta te muči? Stvarno zanim. Pa što, mislim, reci, ako ti neću moći pomoći, ono, bit će ti lakše kad kažeš šta te muči. Slušaj šta je bilo. Sinoć, razumeš, izašao jedan malo do grada, uzeo taksi, normalno, ne žalim, razumeš, kad krenem. I vratim do kafića jednog mog drugara, mnogo lep kafić, onako i veliki sve. I tako sedim, razumeš, kad naiđe jedna mala, ako, bila drugarica, razumeš, ja njema ovako, razumeš, ovako, sve, razumeš, i ona priđe, razumeš, ostavi one drugarice, sve, sede, razumeš, krenemo da pričam, ovako, znaš, reč po reč, ja njoj piću, ona meni piću, ja njoj dva pića, razumeš, da je vratim, da ispadne seljak. I tako, pričali, zapričali se i tako. Pa šta, jel ti se dopada? Kako mi se ne dopada, čovječe, ja se njoj dopadam. Mislim, za sad ne vidim u čemu je problem. A čekaj da ti kažem. Pričamo tako, razumeš, svi ono, znaš, namigujem, ona kaže, čime se vi bavite? Ja kužem, ja radim ovaj, u zdravstvu. Kaže, je li u zdravstvu, a gdje radite u zdravstvu? Ja kužem, pa ja radim, reku, na klinici. Ja. Kaže ona, fancy, kaže, a šta radite na klinici? I? Pa šta sam mogu da kažem, sam vratar, jel? Pa da ustane da ode, ko će sedi s vratarom da priča, bre? Mislim, a šta si rekao? Šta sam rekao? Rekao sam da sam doktor. Kakav doktor? Hirurg. Hirurg? I? Oduševila se, čuduševila. Pa normalno. Šta je normalno? Pa no, mislim, sve se one pale na doktore, jel? Pogotovo hirurge. Najde, molim te. Šta? A danas dolazi u posetu ovde. A, to je problem, da. Kako nije? Pa šta će sad? Pa ubit ću se, šta ću? A nemoj veso. Ja ću te... šalim se, znam da ti nije. Jao! Vesu, pa nema popičke danas. A nema, otišla. Odal nema ni guzine. Otišao s vrapcem i slili na kuk. A nemam ni ja operaciju. Da. Vesu! Pa danas si ti doktor. Hirurg. A misliš da... Ma, menjam ulog, ajde skidaj se. Skidaj se. Ja, meni odgovara da sjedim tu. Slušaj, stvarno si drug. Evo ti klinci me nerviraju samo. Sako? Ma jao, to te ja pitam. Čekaj, ti dam ovu kravatu. Ajde, kravatu. Evo ti kravata. Naporno radiš. Znaš šta, izvini, jedino kosu ne mogu ti dam, ali snađi se. Ne treba. Ajde, isto, pravi si majke, čovječ. Doktore, kako je? Pa dobro, malo manje pričaj, malo manje više radi. Radite. Čuvaj se. Znaš da se osjećam nekako onako, svi bi lečio sam. Dobro jutro. Dobro jutro. Vizita. Ajde, hvala Bogu više, konačno. Dobro te, kolege. Što je ovo? Što je ovo? A to su moje mlade kolege. Pa što? Neće volja oni da me pregledaju. Hoće. To su izuzetni stručnjaci, visokog ranga, verujte mi. Dobar dan. Šta vas boli? Dobar dan. Ovođe me boli. Gde je tačno? Ovođe. Podignite malo pijamu, molim vas. Ajde. Okej, vas ovo boli. Boli me to! Ajde, boli. Aj, to me boli, tu. U redu, pokrijte se. Povucimo se na jedan kraći razgovor. Izvinite se za trenutak. To je ovo što... Konzilijum imamo, sad čekajte malo. Kako je vrijeme došlo što je to i portir da me pregleda. Šta je, ko sam pio?
vidio? Pa ne brinite, neću da vas pregledam. Što je s tobom? Što si obuka tako? Da skratim priču, dolazi mi danas jedna devojka koja misli da sam ja hirurg, pa sam se zamenio sa zecom. Samo danas, ne brinite ništa. E, ako ovo nije ludnica, ne znam što je. Izvolite, kolegi. Ovako, vi imate upulu slepog creva i treba vas operisati. Evo, pošlijem, oj, mali se sprda, znaš, oj, oj, aj, dođite nešto da vi, da mi čika Pejo pokaže, dođite vas, ne vas bojite, vas bojite, ajde, oslobodite prostor, ajde, dođite vi vam. Ajde, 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 dođite vam, sino, ajde, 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 požuri, požuri, no, tako, ajde, tako, vi ćete me učiti, to je slijepo crijevo, joj. Aj, ukume. Nećete vi s Pejom tako. Odmorite vi malo tamo. Ma super mi je čitan, hladim jaja. A? Može, može. A radim danas od... Da. I imam stranku. Dobar dan, dobrodošli na našu malu kliniku. Kako vam mogu pomoći ili još bolje, kako mogu da vam pomognem? Dobar dan. Dobar dan. Došla sam u posjetu. Pa, nažalost, posjet je tek popodne. A ne, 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 niste me razumeli. Nisam došla da posjetim pacijenta. Došla sam da posjetim jednog vašeg lekara. Oh, je li? A mislim, kojeg, ako nije tajna? Besu. Vašeg hirurga. Vesu? Mm-hmm. A, vi ste on koji, mislim, aha, došli ste Vesi u posjetu. Tačno, a gde mogu da ga nađem? Pa, hirurg je obično na svom radnom mestu, u svojoj radnoj prostoriji, koja se zove operaciona sala. Pa možete... Jo, pa nije valjda neka operacija u toku? Ma nije, mislim, trenutno nije, ali šta i da jeste. Mislim, Veso je toliki profesionalac, koncentracija je njegova jača strana, tako da je... Da je u operacija u toku, vi biste mogli da prisustvujete operaciji. Ja, znate, ja ne bih. Ja, znate, ne podnosim krv. Pa dobro, mislim, takva dama pa ne podnosi krv. Ostanite onda, mislim, hoćete onda da ga pozovem ili ćete do operacijone sale da ga iznenadite? Ne, ako možete, molim vas da ga pozovete, ja zaista ne podnosim krv. Nema nikakvog problema. Veso! Šala, imamo... Imamo ovaj... Ovo. Hoćete vi možda? Šala. Veso, Veso, hirurg Veso, molim hitno dođete na recepciju. Čeka vas jedna dama. Zgodna dama. Jo, pa lepo vam stoji ova uniforma. Izvinite? O, izvinite vi. Ne, ne. Vama... Kažite, zec! Uuu, pa to je naša mlada dama, kako ste... Izuzetno mi je drago ste došli danas, da mi se prisustvujete jednom danu u kome mi vršimo naše rutinske obaveze prema državi u smislu lečenja građana i doprinošenja opštem zdravlju građana. I uopšte lepo je što ste došli da prisustvujete jednoj, da kažem, svakodnevici jednog našeg svakodnevnog rutinskog pristupanja lečenju raznih vrsta poremećaja koji dolaze zbog raznih problema koje se događaju. Evo vidite, to su vam naši doktori i njihove prosto proširene rečenice. Zec, a hoćete vi, molim vas, da odete meni po sendvič? Hoću, jel kao i obično one sa škembićima? Ne, ne, sa škembicima, nego kao i obično one sa tunjevinom i raznim semenkama ribljim tim. Hoćete možda malo i kavijara gore, a? Možete staviti slovo. Evo, već sam krenuo. A vi biste, doktore Veso, mogli gospođici da pokažete operacionu salu, je li? To bi bilo zanimljivo možda. Predlažem evo. Ja nisam siguran da je to dobro, zato što... Ja znate, ne podnosim krv. Da, da, ali operacija nije u toku, prema tome nema razloga da ne pogledate malo. Ne, ne, mislim da nije dobro da gospica vidi ove, kako se zovu, instrumente kojima mi, tako reći, da kažem, kasapimo, jer i ljude i krv. Tako da bi vam to bilo zanimljivo.
Operacija nije u toku, Nada, šteta je velika. Ne, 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 nije šteta. Ja bi baš volela da vidim tu... Eto, Veso... ...salu. Eto, je li vidiš? Do sve. Dobro. Ajde, odvedi, gospođicu. Dobro, onda u redu, izvolite. Izvolite, Veso, druga vrata. E, izvolite. Veso de mesar. Dobro, ova. Dolte, dolte. Evo vidite, to je moje radno mjesto na kome ja provodim vreme lečeći ove žene i raznu decu i starce i druge muškarce koji imaju problema. Jao, stvarno vam se divim, pa vi ste za mene nad čovek. Nemoj, pa nemojte, molim, to je posao koji svaki drugi, ko što pekar dođe i mesi, tako ja dođem i... A šta vam je ovo? To je ovo... Aljinče za operaciju kada... Šta vam dao? Stoji! Nemojte to, molim. Ja nemojte. Tu sam tu galjim. Pa pucite! Evo, čekajte samo da skinem ovo. Evo, ovako uzmete i evo ga. Ja odinu vam. Jedino što ovo se izvadi, to je isto, to je takozvani, to je hiruško zapitalo, znate. Da se zapitate da li je sve u redu. Šta vam je ovo? A to nam je kad... Ako duva... U stvari, to je kapa za glavu. Evo ovako. Yes. Još to vam dobro stoji! Pa dobro, dobro, dobro. Dajte da vam to... Privežite, privežite malo. I tako mi tu uzmemo ljude i onda... Super vam stoji! Izvolite, izvolite malo, pogledajte. Šta vam je ovo? Ko je? A to je to je neki... To je jedan od... To je slomovolj. Samovolj? Ne, ne, samovolj. Slomovolj. A čemu služi taj? Pa da slomimo volju. Za kamenu bubregu. Za kamenu bubregu. Slomite volju kamenu. Udarimo ga ovako i kažemo i slomimo mu volju za postojanje. Jao Bože, stvarno mene sad sve nekako... Ma, užasno. Zanima kad ste vi tu i kad sam ja eto tu... Ma nemojte, pustite sad to, ima važnije stvari na ovom svetu. Nekako jednostavno. Ne, pa jeste sve jednostavno. Samo treba da, razumete... Jeste, meni je portir rekao da vi imate takvu koncentraciju da bih ja mogla da prisustvujem operaciji, a da vas to uopšte ne bi ni remetilo. Ma kakvi remetilo? Znaš to ako je neka rutinska operacija, razumete? Ali šta je za vas rutinska operacija? Pa za mene je kad, recimo, moram da kada je rutinska operacija. Vi ste veliki hirurg, veliki hirurg. Pa relativno sam. Za vas je sigurno rutinska operacija presađivanje srca. Molim? A da, meni je ja sam, znate, više... Presađivanje bubrega. Jest, ja sam više mislio, znate, da, recimo, na operaciju vađenja masnog tkiva, razumijete? Znate, i onda, recimo, razne druge operacije, recimo, ako imate neki čir tu ili tako. Pa vi ste... Divan čovjek. Divan čovjek, jeste. I tako mi uzimamo razne ove instrumente. A šta vam je ovo? Ko je? Ovo! Ovo vam je za... Kad... Ovo... Za creva. Za creva? Za creva, jeste. Kad creva... To je takozvani... Crevovrt. A šta radite crevima? Bože, pa, gospice, kako šta radimo? Vrtimo creva. Recimo, vi dođete, sad kažete, želim da mi se vrte creva. Želim da mi se vrte creva. E, i onda vas mi, otvorimo... A kako me otvorimo? Pa ovako, otvaramo, znate, otvorimo vas, razumete? I onda vam gurnemo, ja vam gurnem, razumete, u tom predelu ovako, znate, i prevrnem vam creva ovako. Razumete? Vas, mačko. Ajde!
ajde, Miro, više, ajde, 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 uf. Šta je, Kosanpejo, ipak me zovete iako nisam dovoljno dobra. E, boli me, Miro, vođe, boli me. Biće da su ona djeca imala pravo, možda je stvarno slijepo crijevo. A, nemojte priti. Idem po doktora. Ajde, ajde, požurite samo. Uf. Oj, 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 uf. Šta je bilo, gospodine Pejo? Boli me oče. Aj, aj, ne! Aj, aj, polako, polako. Savite noge. Aj, aj, aj! Aj, ne mojte! Jao, vama se upalilo slepo crevo, znate. Moramo brzo, brzo na operaciju. Da, brzo, brzo. Pa brzo u operacionu. Pa kako da? Hajde, Miro. Pa gdje na operacionu? Šta se? Pa ne mojte. Na operaciju, pa šta? Totalno, razume. Kažem, gospođo, pa kako ste to probali da se ubijete? Kaže, probala sam da pucam u dojku, a drži ovako ruku. I sad, ja kako sam smakao ruku, tako šiknu krv, ja pljas ovo u ven. Pljas? Pljas, nego šta? Pa mora se pljasne malo. Jer to su sekunde u pitanju. To nečija sudbina u tvojim rukama. Moram odmah da mu operišem u slepo crevo, puklo je. Ali, hoće da ga operiše. Pa kako ko? Hoće da ga operiše. Pa hirurg, naravno. Da, da. Mislim da su sekunde u pitanju. Mi ne smemo da oklevamo. Moramo odmah da ga otvorimo. Ti ćeš da me otvoriš, glibo, glibo. E, sa glibo, da me... Naziv za hirurga. Pa šta to radiš? Pa kad nisi nosla... Zašto sve je u redu? Samo se opusti, lutko. Ja, pa zašto ste sad uspavali medicinsku sestru? Zato što moram i nju da operišem. I nju? Jeste. Stvarno, što? Ona ima akutni problem ovih očiju... kurijih očiju. I moram to da joj... Da. Pa znači dve operacije istovremeno. Pa da, takozvana simultanka. Evo, pogledajte, znači nagnite se samo. To je se ovdje ovako, tako lutko. Evo je gotovo, evo. Pa ne brini, Šarane, neću tebe dok perišem. O Bože, šta da radim sad? Znaš šta je bilo? Upoznao sam ovu devojku sinoć. I da bi impresionirao, ja je rekao da sam hirurg. I? A Zeka ispao šmeker, pristao da se zamenimo. Eno ga u mojoj uniformi stoji tamo na portirnici. A ja uzo ovo da malo impresioniram nju. Pa šta ćemo sad raditi? Najvažnije je da operišemo Pejo. Aj ti, idi po Zeca. Ne, idi ti po Zeca. Što ja idem po Zeca? Dobro, idem ja po Zeca, a ti se pobrini za njim. Kako da se pobriniš? Jao, popička, najebo sam. Pa najebo sam i ja, ni ti, ni duža zbog tvoje Zekine zajebancije. Pa nije, nije zajebancija, ozbiljna je stvar. Čekaj, čovječe, moramo da operišemo Peju. Pa moramo operišati, ćemo ga šta, šta ćemo s njima? Evo ovako, idi ti po Zeca. Dobro. A ja ću njih da raznesem po sobama. I šta ćemo kad se one probude? Ništa, rećemo im da su one svjesne, smislit ću ja neku priču, pa da. Da idem ja za... Najvažnije je da operišemo Peju. Već si uvaljen, ajde, požuri. Odo po Zeca. O, otkud vi, mislim, opet danas? Ja sam zagubila svoju torbu i ne mogu nigde da je nađem, eto. A hoćete vi meni reći zašto nema nigde žive duše na ovoj klinici? Pa svi su tu, mislim. Kako su svi tu? Nema nikog na portirnici, nema nikog u ambulanti, nema nikog u bolesničkoj sobi. Ozbiljno? Da, čudno, baš interesantno. Mislim, vrlo tako, interesantno. A kud ste vi to tako žurno krenuli? A, pa pošao sam na portirnicu po doktora Povesu. Povesu, aha. A šta će vama Veso? I šta će vama Veso još u operaciju? Pa zato što je jedna cev od radijatora malo... Šta, malo curka? E, curka, curka. Pa da je Veso začepi. Da je začepi. E, bolje sebe da začepi. Pa bolje, ali... A gde je doktor Zec? A, doktor Zec? Mislite, doktor Zec? Da, gde je doktor Zec, pitam? Doktor Zec operiše. On? Koga sad on operiše? Mislite, koga operiše? Meni je ovdje sve jako sumnjivo. I vrlo, vrlo, sve mi je sumnjivo. Ja čekaj, ne možete unutra. Proverim šta se događa. O, kaos. Ja ne mogu da odem na odmor, a da se ne... Šta rade ove dve ovdje? Pa šta se događa? Su ovdje svi pomrli? Ja stvarno više ne razumem, jer to... Bravo, Šarane, to! Sad smo stvarno najebali. Nismo, slušaj ovako. Čekaj, smiri se. Idem ja po Zeca. Ti pripremi Peju za operaciju. Dobro. Čovječe, pogledaj, molim te ovo. Pa koliko od Veljka Bulajeća, pa su njih velikih bitaka. Znaš, pa kad leže, svi onako mrtvi. Jeste samo lepa, majke. Ko ona žurka. Evo, kad se setim. Aj, požuri ti da nam se Peju ne probudi u sred operacije. Pa da li ovaj normalno stvarno otišao po sendviče?
A dobro, ti stvarno misliš da sam ja toliko glup da bi ja tebi išao po sendviče? Ti se malo previše uživljavaš u tu ulogu, doktor. Molim te, totalno je sranje, molim te. Šta je? Šta je sad? Ajde, pođi. Šta je bilo? A nije još totalno sranje, ali možda bude. Treba da operišemo Peji slepo crijevo, ajde. Jao, a gdje je Pejo? U operacionoj sali. A Šaran? I on je tamo, priprema ga, samo tebe čekam, ajde. Jel ti znaš da je Popička došla na kliniku? Znam, i ona je u operacionoj sali. I ona je u... Pa šta ako tebe vidi ovako obučenog i mene ovako obučenog? Ne može nikog da vidi, budi sigurno. Kako ne može nikog da vidi ako je u operacionoj sali? Spava u operacionoj sali. Popička spava u operacionoj sali. Ajde da ti ne objašnjam, vidjet ćeš sam, brate, požuri. Ajde. Pa, smačku, pa vi niste normalni, majke mi moje. Uspavali ste pola klinike. Ja nemam ništa s tim, to je sve Vesino maslo. Jeste? Morao sam, verujem, nisam imao izbora. Šarane, kako je Peo? Kritično, apendiks mora hitno da se operiše. Puls 120, pritisak mu pada, mislim da krvari u trbušnu duplju. Ajde, to je neko moje mišljenje. Napravi prvi rez dok ja operem ruke. Dobro, ljudi, ja ću da odnesem ove po sobama. Mora svaka u drugu sobu da se ne bi srele kad se probude. Jeste, a moraš da ih ostavljaš po onom redu po kom su zaspali, jer će po tom redu da se budu. Da, čekaj. Prva je bila Mira. Prva je bila Mira. Ovo, di lutko, da ti odnese. Opa. Ajde, sad, da ti spadne. Čekaj. Jeste tako? Pa ćemo na noge tu, da stavimo, i to je to. Ne, Sara, ne. Čekaj. Tako, brate. Izvolite, izvinite, molim vas. Meni je toliko neprijatno. Ja ne znam šta da vam kažem. Bilo je krajnje vreme da nas neko slobodi. Ne znam zašto ste uradili, ali znam da će lekarska komora saznati za ovaj slučaj. A ne, nemojte molim, pa nije to bio lekar, to je pacijent, to je Pejo, on nije normalan. Evo sad je baš na operaciju, operišu mu slepo crijevo. Znači, naša dijagnoza je bila tačna? To, dijagnoza vam je bila više nego tačna. Htio sam da vas zamolim, ako možete da malo pripazite u sestra Miru, našu... Pa još se dogodilo. Ma šta je se dogodilo? Njoj je pao joj je aparat za gašenje požara na glavu. Ali nemoj da se brinete, njoj je to više puta se događalo. Više puta je pao aparat za gašenje požara na glavu? Da, nekoliko, dvadesetinu puta je pao. Idem ja da ga pričvrstim da više ne pada. Vidimo se. Ovo meni više liči na anesteziju. Potpuno se slažem sa vama, koleginice. Tako je. Tako, Lutko. Tebe ćemo ovdje. Ko Lutka. Te stavim. Ti si kao tražila torbicu i onda si udarila glavom u sto. Ne, onda si udarila odozdo glavom u sto. Znači, ovako. Ej, majku, ma nemaš forugu ako si udarila. Čekaj, ovako će to. Mala je to čvoruga. Ajmo još jedno. E, ovo je već bolje. Malo je nejednako, majko. Ajmo jednu lepo. E, tako. E, to je čvrugjetina. E, i kad se probudiš, ti onda shvatiš da se udarila sama. E, tako. Evo ga, još jedan sav i gotovi smo. Bravo, doktore Zec, vi ste pravi majstor svog zanata. Svaka čast. Ništa, Šarane, ajde, molim te, rutinska operacija. Ne, mojte, molim, svaka čast. Veso, kaži, stavim se sa ostalima. Ništa, sve u redu, Miru sam stavio u bolesničku sobu, reći ćemo da je pao vatrogasni aparat nagle. A ovu devojku sam odveo u ambulantu, njoj ćemo da kažemo da je pala u nesvest dok je gledala kako ti operiše, odnosno kako ja operišem. Sve je to šala mala, nego šta ćemo reći Popički? Za Popičku imam posebnu stvar.
Šaran mi je rekao da je ona u stvari zaboravila torbicu. Jeste, jeste, stvarno, tako. E, sad je našla, i to ispod stola. I kad je našla, udara glavom u sto i pala u nesvest. Bravo! Ma Vesa, misliš da će to da ti popuši? Treba da mi popuši, čovječe. Mora da popuši. Kad se probudi i nađe torbicu u rukama, a ispod stola onako, sama će da donese zaključak, razumiješ? Dobro, ajde, nek ti bude. E, idemo sa Peom u njegovu sobu, ali ne. Prvo, daj ti meni moju uniformu, evo tebi tvoja uniforma. Čekaj, stani, Zeko, molim te. E, samo, slušaj, samo dok se ova devojka probudi da me vidi još jednom ovome, da pomisli sam ja... Dosta, dosta mi ovog cirkusa. A učinite, čoveku, što ste takvi, molim se. Evo, čim završimo, zamenit ćemo se. Ajde, Veso, molim te, ali više... E, ovaj, aj ti vozi Peju, ovaj, u... Hoću, samo u sobom. Ko me operiša? Ne brinite ništa, zašio sam vas ko singerica. Čak mislim da nisam ništa ni zaboravio unutra. Gde su mi ključevi od kola? Opet si ga uspao, ej. Čoveče, on je pover, on još uvek misli da sam ja hirom. Radiš, Veso? Ja, evo što radi, evo sad ću da vam objasnim. Vrlo jednostavna stvar. Ovaj ovdje čovjek, inače vratar, on je ovaj, sinoć upoznao jednu devojku. Jeste, devojku jednu, onu devojku što je upoznao i on je da bi impresionirao rekao da je doktor, odnosno da je hirurg. I ja sam onda pristao da mu dam moju uniformu da bi mogao da impresionira. Jo, Veso, kako si ti plemenit. Mnogi devojki se danas pale na doktore. Dakle. Verovatno je i ta vaša jedna od tih mnogobrojnih. A ja, na primjer, ja mnogo više volim portire, čuvare, vratare, nekako, pa nekako mi je ta uniforma. Pa jeste, pa da. Pogledajte, Vesa, kako ovo mi izgleda nekako u mojoj muževno, uniformi. Muževno i dostojanstveno. A vi ste portir? Pa ja sam portir, ne, da. Ne. Da, ja sam portir. Vi ste portir. Pa, ja, mi je neprijatno. Šta? Šta radite večeras? Pa ništa ne radim. Radiš, treba da dočekaš devojku. Da, što? Da, nema veze, mislim, ja ću ti dati ovu svoju uniformu, pa je ti dočekaj, onako se pali na doktor. Ne, evo, ja, ne evo ga, ja sam plemenit. Pa onda samo recite, kada, gde? Pa bilo kada, bilo gde sa vama. Sa vama se uvek osjeća čovjek bezbedno. Pa ja, bezbednost je moje drugo ime, mislim. Da objasnim, ona nije... Samo... uzmite onda vašu uniformu. Da, nema problema. Evo, već skidam ovo sranje i uzimam svoje. Zovem vas uvečer. Veso, hvala ti što si me upoznao sa ovim šećerom. Ma, ljudi... Ma, ali... Jao, pas, mačku, Veso. Kako si mogo... Vidi. Sorry, batjebi ga. Samo da znaš, nije to samo do uniforme. Tu je karizma. Karizma. Karizma, jel? Mm-hmm. Izvolite. Mi
mile moje pametnice, izvolite, izvinjavam se stvarno. Izvinjavam se mnogo što je došlo do svega ovoga. Ja ne znam kako da se izvinem u ime cele klinike, ali nadam se da to neće pokvariti vaše mišljenje o nama i da ćete vašim roditeljima preneti sve najbolje o našoj maloj klinici, jel' tako? Mi ćemo malo da razmotrimo svoje okolnosti u vezi sa tim događajem, pa ćemo tek onda na jednom kolegijumu da odlučimo kako ćemo da reagujemo u pogledu toga. Da li vi morate da uzmete u obzir da je ceo incident započeo jedan pacijent koji je malo lud i koji stalno zatvara ljude u WC. I kunem vam se da ću ga ja suspendovati, nego otpustiti čim ga izlečimo. Jel' sada u redu? Izvinite, zar vi niste lekar? Molim? Ja, ne, ma nisam kakvi. Sigurno sam da sam osvidjela u lekarskom mantilu. Mene? Ma jo, kakvi? To ste me zamenili sa nekim drugim zgodnim čovjekom. Da, to je sigurno opet neki nesporazum. Idemo, dečice, ajmo. Molim te, pozdravi tatu, znaš, nemoj da zaboraviš. A kako je mama, srce moje, ha? Ja, dobro. E, Veso? Ja? Mogu te nešto... Da me pitaš, a? Da. Izvoli. Ne znam kako da kažem. Pa probaj na srpskom. Pa ne ide mi baš najbolje. Pa onda probaj na engleskom. Jesi duhovit. Okay, well, Veso, can you borrow me your uniform? You want me to borrow you my uniform? Yes. Well, you said it's because of charisma, not because of uniform. Well, who cuts your hair? Try charisma. Okay. Well, I go home. Rabbit, go home. Yes, little duck. You stupid doorman. You stupid.